Dragi moje drugarice, predstavljam vam jedno nesvakidašnje ukusno jelo, a to su goveđi repovi u saftu. Nije često na trpezi, ali kada ga iznesete pred poznavaoca, znaće da ste se strašno potrudili, jer ovo jelo, iako se kuva u jednoj šerpi, sprema se najmanje 3 sata. Inače, ukus je božanstven, dobit ćete slatkasto lepljivo meso, koje samo spada sa kosti, dobit ćete umazane prste i morat ćete da stavite portiklu da bi mogli da uživate u ovom jelu koja vredi svake sekunde provedene pored šporeta. Poslužite ga sa makaronama, hlebom, sezonskom salatom, dobrim vinom i uživajte u ovom nesvakidašnjem jelu. Pa da počnemo. Evo kako izgleda ova divota. Ovo su sirovi goveđi repovi koje ćemo da ispržimo u šerpi sa uljem, da ih zapečatimo, što bi se reklo, da sačuvamo sve sokove unutra, jer će jako dugo da se distaju. Evo ovako izgledaju kad su zatvoreni i sada dodajemo ostale sastojke sve po redu. Količine možete i da doterujete, nije u kamenu zapisano, što bi se reklo, probajte pa vidite šta vam se najviše sviđa, ali ovo su otprilike neki sastojci, odnosno kostur od čega bi trebalo da počnete. Više začina neće da škodi. Dodajte vodu koliko da plivaju repovi i s vremena na vreme ćete dok ih kuvate da protresate šerpu i ako vidite da se osušilo, naravno da ćete dodati opet vode. Ovo poklopite i zaboravite na šerpu jedno 3 sata na tihoj vatri. Ovo je krajnji rezultat, slasno, masno, pikantno, ne mogu da vam opišem koliko je dobro. Dok ga kuvate, slobodno otvorite vrata da i komšije uživaju u ovoj divoti. Kao što sam već rekla, prilozi mogu biti razni, krompir, makarone, hleb, sezonska salata. U svakom slučaju, treba će vam portikla. Jelo je divno i vredi svakog truda. A sada da se poslužimo i da zaćutimo dok gledamo ovu divotu. Pogledajte kako se lako odvaja od kosti, a u stvari ovde vam viljuška i nož uopšte ne trebaju. Najbolje je da zasučete rukave i da ove kosti posišete i oglockate, što bi se reklo. Prijatno.